penzioner Slobodan B83 iz Krčedina, koji je, kako se sumnja, izazvao udes u kome su stradali Dejana Nerolić 17 i njen dečko Boris Majorski 18, u Srbiju je došao pre 20-ak dana, a Mercedes kojim je pokosio motocikl kupio je da mu se nađe za kraće lokalne vožnje. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Podsjetimo, stravična nesreća dogodila se utorak oko 17 časova i 20 minuta na putu Novi Sad Inđija kod Beške, kada je na raskrsnici Slobodan izleteo Mercedesom i udario momka i devojku koji su motorom pošli na izlet. Dejana i njen dečko Boris su na mesto ostali mrtvi, a Slobodanu, koji inače ima nemačku vozačku dozvolu, stavljene su lisice. Slobodan je tog dana krenuo u Inđiju, mi smo ubeđeni da on motor jednostavno nije ni video. Vozi jako dugo, ali kako je već star, počeo da izbegava da seda za volan i retko je to činio, priča rođaka uhapšenog vozača. On je prošle godine kupio ta kola da ima, kad dođe u Srbiju da ode na te kratke vožnje. Inače je ceo radni vek proveo u Hamburgu, navodi rođaka. Kako kaže, Slobodan je pre 20-ak dana došao iz Nemačke. Došao je avionom jer više nije u stanju da vozi tako dugačke relacije. Pre toga je operisao bruh, a ranije je imao još najmanje dve operacije. On je bio vitalan za svoje godine, ali ne možemo da poreknemo da je patio od nekih bolesti, kaže rođaka i nastavlja. Nesreća ga je veoma potresla, mi ne znamo kako će on uopšte podneti činjenicu da je uhapšen zbog smrti dvoje mladih ljudi. Poginuli Dejana Nerolić i Boris Majorski bit će sahranjeni sutra u 14 časova na Staropazovačkom groblju. Kako je rekao Borisov tata, odlučili su da njih dvoje počivaju zajedno. Takvu ljubav nikada nisam video. To je bilo nešto neverovatno. Počivaće zajedno da se ne razdvajaju ni na onom svetu, rekao je Vladimir Majorski. Damir Okanović iz Komiteta za bezbednost saobraćaja navodi da svi vozači stariji od 65 godina, ukoliko žele da produže vozačku dozvolu, moraju da se podvrgnu češćim lekarskim pregledima. Ne postoji zakonski limit ni u Srbiji, ni u svetu, koliko dugo neko može da vozi automobil. Sa navršenih 65 godina, vozači odlaze na poseban pregled za vozače, na kome ih pregledaju oftalmolog, psiholog, kardiolog. Koliko će dozvola važiti, zavisi samo i isključivo od lekarske komisije, kaže Okanović i pojašnjava. Lekari mogu da napišu potvrdu da neko dobije vozačku na godinu dana, 3, 5, ta odluka je u rukama komisije.